Crveni cvetić. Spremao se bogati trgovac poslom trgovačkim u 39. carstvo, u 30. državu. Pred put pitao je 3 svoje kćerke šta da im donese da ih počasti. Starija je tražila zlatni venac, srednja je tražila kristalno ogledalce, a najmlađa ljubimica crveni cvetić je htela, ali onaj koji je zaista najlepši na svetu. Putovao je trgovac po državama pored mora, kupovao, prodavao robu, našao je poklone za starije kćerke, a za najmlađu nikako nije to mogao da nađe. Mnogo je cvetića video crvenih, ali nikako nije mogao da garantuje da li ima od tog cveta na svetu lepšeg. Putovao je trgovac kući i napali su njegov karavan razbojnici. Odbacio je trgovac svoju robu i pobegao u gustu šumu. Lutao je trgovac po šumi i najednom ugledao je palatu od srebra, zlata, dragog kamenja. Ušao je unutra, a tamo ukras je bio svuda kraljevski, ali nikoga nije bilo. I čim je pomislio trgovac na hranu, pojavio se pred njim sto ukrašen, pospremljen, raspremljen. Hteo je trgovac da zahvali domaćinu za hleb, so i sve ostalo, ali nije bilo nikoga. Predahnuo je trgovac, odspavao i rešio da prošeta po vrtu. A u tom vrtu cvetalo je cveće, predivno. Letele su ptice koje nikad nije video i pevale su rajske pesme. Najednom ugledao je crveni cvet, neopisane lepote. Ubrao je trgovac cvetić, a u taj čas bljesnula je munja, udario je grom i pred njim pojavila se zver koja je i ličila i nije ličila na čoveka, i ličila i nije ličila na zver, čudovište strašno i čupavo. Zarežalo je čudovište na trgovca zato što se zahvaljuje na gostoprimstvu, a slomio je cvetić njegov crveni, jedinu utehu u životu njegovom. Pao je trgovac na kolena i molio je za oproštaj. Nije hteo da bude nezahvalan. Hteo je svojoj voljenoj kćerki da donese slatki poklon. Čudovište je pustilo trgovca, ali pod uslovom da trgovac umesto sebe pošalje jednu od svojih kćeri. Živeće devojka časno i slobodno, ali ako ni jedna ne bude htela, onda će morati da se vrati trgovac. Čudovište je dalo trgovcu prsten. Ako stavi na mali prst desne ruke, odmah u taj tren naći će se tamo gde je i poželeo. Stavio je trgovac prsten i našao se u svojoj kući, a na vrata ušli su karavani s robom. Ispričao je trgovac kćerkama svojim u čudovištu. Starije kćerke su odbile da idu da iskupe oca. Samo se najmlađa s tim složila. Uzela je crveni cvetić, na mali prst stavila je prsten i našla se u dvorcu čudovišta. Šetala je devojka po palati dvorca, po vrtu zelenom i nije mogla čudu da se načudi. A na zidovima pojavljuju se natpisi vatreni. Tako je čudovište razgovaralo sa devojkom. I tako živela je devojka u dvorcu, svakodnevno je probala novu odeću, skupocenu,
Gošćenja su bila otmena i veselja razna, a više od svega ona je razgovarala sa domaćinom. On je pisao po zidu plamene natpise. Poželjela je devojka da čuje glas domaćina i počela ga je moliti, zahtevati da on s njom razgovara. Nije prihvatilo čudovište jer se bojao da ne uplaši devojku svojim strašnim glasom. Ali ipak umolila ga je devojka i na početku ona se prestravila od strašnog gromkog glasa, ali slušala ga je i čula njegove reči, umiljate, razumne reči, i srce je njeno zasjalo. I tako razgovarali su ceo dan. Uskoro devojka je htela i da vidi svog domaćina. Čudovište dugo nije htelo da se pokaže jer je strahovalo da će se devojka uplašiti od njegovog gadnog, bezličnog izgleda. Ali devojka je uspela sve da dogovori. Pokazala joj se šumska zver. Kad je to videla, lepotica je od straha zavrištala s ceparajućim glasom i onesvestila se. Ali savladala je ona svoj strah i počeli su oni da provode vreme zajedno. U snu pokazalo se devojci da se njen otac razboleo. Zamolila je čudovište da joj dozvoli da poseti rodni dom. Pustila je nju zver šumska da ide kući, ali pod uslovom ovim. Ako se ona ne vrati za 3 dana i 3 noći, on će od smrtne tuge umreti jer je voli više od sebe samog. Zaklela se devojka da će se vratiti za 3 dana i 3 noći. Stavila je prsten zlatan na mali prst i našla se u rodnom domu. Otac je bio bolestan, tugovao je za kćerkom voljenom. Ispričala je devojka kako ona u dvorcu živi kod čudovišta. Obradovao se trgovac za svoju kćer, a sestre su joj zavidele. Došlo je vreme da se vrati devojka čudovištu. Sestre su je nagovarale da ostane, ali ne predaje se devojka nagovaranju. Nije htela da izneveri zver šumsku. Otac joj je pohvalio za takve reči, a sestre su od zavisti sve časovnike u domu vratile 1 sat unazad. I došao je čas određeni, grčilo se srce devojačko. Gledala je u časovnik, a rano je bilo za povratak. Nije izdržala i stavila je prsten na mali prst i našla se u dvorcu čudovišta, ali nije je niko dočekao. Hodala je po dvorcu, dozivala domaćina. Nije bilo odgovora. A u vrtu ni ptice ne pevaju, ni fontana ne žubori. A na brežuljku, gde raste crveni cvetić, ležala je zver šumska i nije disala. Pritrčala mu je devojka, zagrlila glavu bezličnu i gadnu i zaplakala sa ceparajućim glasom. Ustani, probudi se, moj voljeni druže, volim te kao željenog svog mladoženju. Najednom zatresla se zemlja, zasijale su munje, udario je grom i pala je devojka u nesvest. Kad se probudila, videla je sebe u palati od belog mramora na prestolu, a okolo je bila svita na kolenima i otac njen sa sestrama. Pored nje sedeo je princ prelepi i govorio: zavolela si me u liku čudovišta, a sada poljubi me u obraz ljudski. Zla veštica prognevila se na mog roditelja, kralja moćnog,
Otela je mene i pretvorila me u čudovište. Nametnula je prokletstvo da budem čudovište sve dok me u strašnom liku ne poljubi devojka. Samo ti zavolela si me zbog moje dobre duše i zato budi mi žena. Poklonila se svita i dao je trgovac kćerki blagoslov za zakonit brak i venčanje. Bajka autora Sergeja Timofejeviča Aksakova, Rusija, prevod s ruskog jezika na srpski i čitam Radislava Pokšan, Srbija.